ஏய் போஸ்ட் சீமா யூ டியோ ஆஃப் த மாயூரி நான் சீக்கிரம் மைன்கிராஃப்ட் அது என்ன ஆபிச்சர் மைன்கிராஃப்ட் வெச்சு நம்ம பாத்து ஆஃப் நெக்கி மோடுவே А, ну, имамо jednog novog bossa da pobedimo. I nove dimenzije, to jest jednu novu dimenziju za koju ćemo morati da ubijemo dosta ribe. E, sada, počeo sam sa full iron oklopom, diamantski kramp i diamantski mač. Da bi se lakše snašao, pošto ne želim da ovaj modovani svijet odvlači najde tamo 30 epizoda. Nego ću probati završim negdje oko 10. Možda čak i manje ako budemo uspjeli što pre da skupimo te stvari. Ovdje sam ja već bio. Ali nisam htio ništa da kopam. Da bih imao šta da radim u prvoj epizodi. Evo kao što vidite ovdje ima dosta irona. Dobro, na ovom mjestu ima samo 3, ali da li ih ima još? Nisam slučajno prošao neko, nisam. Ovo vidim da ima još ovamo. Opa, evo ga ovo stepenište što sam ja ovdje pravio. Ne znam da li da slazim dolaz kroz. Pošto nisam išao dole malo pre, a već imam koliko? Opa, 8 irona. 8 irona će biti dosta od sada. Ali ne, tako sam si išao ja. E, super, izbravio sam put. Zato što sam brzo skakao i... Ja. Ovdje nemam ništa koliko se sećam, nemam samo malo uglja, jer mogu bi uglje da uzmem, znači onda bude potreban. Evo ga. E, sad još samo izađem odavde. Super, evo kravo, dubim kravo, treba će mi malo hrane. I da se vratim do onog mjesta gdje sam se spavnuo. Zato što tu ima lava, a lava će mi biti potrebna da napravim obsidijan. Pošto obsidijan daje, od njega može da se napravi nether portal, a u netheru mi treba dosta stvari za ovaj mod. Živit ću u podzemnoj kući. Ovdje će biti ulaz. Da, da kažem samo šta se pravi, šta mogu nađi u netheru što mi je potrebno za ovaj mod. U netheru su dodali jednu novu vrstu orova. I ona za diamantski armor, on će biti jači nego što je bio kada se doda u crafting table sa tim orom koji se prvo valjda ispeče ili se odmah dobije, nisam siguran. Samo sam čitao ovom modu. I kako se kaže, da, on je dosta jači i taj novi boss ne pravi baš veliki damage kad nosimo ovo Ironwood. Nije, sam mi se čini. Da, kao što sam rekao, taj novi boss ne pravi veliki damage kad nosimo taj armor. I zbog toga će mi biti lakše da ubijem tog bossa. Posle tog bossa na spisku su Wither i kako se zove Ender Dragon. Dakle, aha, bio je Iron. Da su baklje. Evo su. Opa, ima još. Super. Dobro, sad ću samo popuniti sa cobblestone-om. Jer nemam potrebu da ga zidam još terenu.
taj novi boss kad se bude ubio, on daje novu vrstu oružja koja je pretjerano, znači strah, moćna onaj OP. Aga, samo pokupim malo krvi, pošto će možda mi trebati posle. Dobro, već spada mrak. Vunu, da li imam? Imam vunu, super. Crafting table. Evo ga. Crafting table ću sada staviti ovdje. Evo vune. Tu je krevet. Prespavat ću noć da me najbolji su, da me najbolji mučili zombi. Već u prvoj epizodi. Evo ga. Jutro. Evo ga, zombi se oslobodi, ali gori preko dana. Ovo će biti problem. Umri. Au. Dobre. E sad, treba će mi pesak. Da napravim ono što je sljedeće potrebno. Od peska mi treba staklo, od stakla mi treba one kao za staklene ploče, kako se zove, nisam siguran. Pošto duže vrijeme nisam igrao Minecraft. I od tih staklenih ploča napravim mali bazen kao gdje će početi da se spavnuju novi mobovi, to su neke male ribe, ajkule. Nisam siguran kako se zovu. Little fish mislim da se zove, ali nisam baš siguran. I kada njih ubijemo, postoji šansa da spavnuju, da oni ispuste kako se zove neki perl, to jest biser. I od tog bisera, kad se spoje četiri u crafting table-u, nastaje kao jedan blok i potrebno, znači od tih blokova se pravi portal za novu dimenziju. Mogu spomenuti neko pilo. Opa, evo ga. Ajde, slobno se. Šta mi treba? Peć. Peć, da pečem staklo. Evo ga, ugalj. Evo ga, neće daći, dobro. Napravim vrata. Evo vrata da ću stavim ovdje. Ovdje pilim, gdje ga briga. Imam ovdje dosta drveća, ali mi mrzim da nosim ove sekundare sa mnom. Zato ću sad ih postavim ovdje. Opa, imam ovdje neki kavez, dobro za kopanje. Mi bi mogo postavim ovo drveće. Evo. Tu, ja, tu i to je to. Opa. E, vidiš, izašli su iz kuće, sad će porupu. Kako se kaže, što se sad vremen? A da, staklo. Mislim da mi je potrebno 6 za ovo što sad mi treba, da. Oba, 16, dosta. Da mi više se pravi... mislim da je išlo 6 puta 6 kao blokova. 1, 2, 3, 4, 5, 6, da, 6 je bilo, 6, to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 3, 4, 5, 6, evo, još 6 su mi potrebno, ja dobijem 16 kad ću napraviti, tako da 10 mogu da ostavim u čestu. U stvari ne, treba će mi više, zato što moram da dignem se da 4 blaka uvisi. Koliko sam istakao dao? 5. Ajde sad čekam još jedno. Evo ga. Stavim čest pored kreveta. Jednu baku mogu stavim ovdje. S tim se ove stvari u čestu, pošto mi sada trenutno nisu potrebne. Voda mi je potrebna. Da, nešto nam dosta ovih, kako se zove. Tikva. Znači mogu da pravim neko snow golem, iron golem od njih, čisto mi budu tu čuvaju kuću.
Samo spojimo i dižem, znači još za 3 blokova iz da bude visina 4. A, uvijek se brzo kako se pravilo staklo. Zato što je mnogo tanko i mora da se pogodi u, kako se kaže, tačnu liniju. Znači imati dosta stakla ovdje. Stavio sam mi 2, 3 ili 3, mislim da će imati 16, to bi trebalo bude dosta. A, ako ne ima dosta peska ovdje, i napravit ću još staklo. Evo, samo završimo još koliko mi treba za ovaj red. Da, treba će ovdje još dosta. Treba će mi još peska. I uzet ćemo 30 blokova peska. I to bi trebalo valjda još 5 puta da mogu da napravim ovo, ne računajući ono tamo što imam ući. A, 30. Dobar dan je skoro pri kraju. Ljudi, vas ja ne smaram mnogo s ovim pravljenjem ovdje. Napravit ću sve to i stavit ću vodu unutra i do sljedeće epizode bi trebalo da se spovnuju one ribe kao što sam pričao, little shark ili tako nešto ko se zove, unutra. I znači to će biti na sljedeću epizodu. A sad ću završiti ovu epizodu ovdje. I mi se vidimo vrlo uskoro. Tada, ćao!